Dobar dan, poštovani učenici. Moje ime je Dalibor Veljović, nastavnik restoraterstva i praktične nastave škole za srednje i više stručno obrazovanje Sergije Stanić iz Podgorice. Danas obrađujemo nastavnu jedinicu za četvrti razred modula priprema koktela 2. Nastavna jedinica u ishodu 1 je demonstracija izrade koktela prema recepturi sa pripremom u šejkeru. Danas pripremamo koktel koji se zove Grass Hopper sa pripremom u šejkeru. Dodajemo led u šejkeru. Čašu u kojoj ćemo servirati koktel, dodajemo led. Frapiramo šejker. Odstranit ćemo višak tečnosti. I prvi sastojak je bijeli rum, 3 cl. Zatim dodajemo liker od zelene mente, 3 cl. I na kraju dodajemo slatku palaku, 3 cl. Zatim šejkujemo sve sastojke. Pošto je pavlaka, moramo za nijansu duže šejkovati. Frapiramo čašu i odstranjujemo višak leda. Sada možemo da serviramo koktel. I ostatak. I možemo da dekorišemo. Uživajte.